Ja prvo moram da se prekrstim. Moram. Vernici pravoslavni može da se mole gde god hoćete. Crkva je samo mesto gde se to održava, a molitva može da bude na bilo kom delu. A ja moram da se prekrstim iz razloga zato što imam informaciju da je iz budžeta opštine Trstenik finansirana LGBT populacija, pederi. Moram da pitam, ko je normalan ovde dao pederima pare iz budžeta opštine Trstenik? Molim vas, gospodin Imonović, vodite računa o braći. Ne mora da me prekidate. Nemojte da pominjete takve reči. Kako? Ovo je skupština opštine, molim vas, vodite računa. Moram da kažem LGBT. Recite kako smatrate da treba, ali nemojte da upotrebljavate reči koje ne pristoje ovom domu. Molim vas, molim vas. Gospodo, ja upotrebljavam srpske reči. Ja govorim srpski. I ne govorim turski, ni engleski, ni nemački, nego srpski. I to LGBT, šta ja znam tamo, se zovu bato moj pederi. I ako neko hoće da bude peder i hoće da to finansira, neka to finansira iz svog džepa. Nemo da finansira od moje para i od para građana ove opštine Trstenik. Ko je bre luda to uradi, ja moram da im dalje, to je istina. Ovi ovde se zahvaljuju. Zahvaljuju se opštini Trstenik na finansiranje. Ljudi, da li je to istina ili nije istina? Ja to hoću da znam ovde. Pare su dati iz budžeta opštine. Molim vas, nije tačka dnevnog reda to, nego izbor revizorske kuće. Ma ne može da te ne interesuje. Pa ne interesuje. Radi se o reviziji... Pazi. Radi se o izboru revizorske kuće. Izbor revizora. I taj revizor treba da to konstatuje. Ja moram ovde da kažem. Znači, radi se o budžetu. Molim vas, vi ste čuli šeficu da će izveštaj taj da dođe na dnevni red. Prema tome, nemojte vi unapred da tumačite šta će da bude. Ja moram ovde. Da li je ovo istina, ljudi? Što ovde piše? Znači, opština, zahvaljuju se opštini Trstenik na finansiranju. Gospodo, ako ste to uradili, to je bre luda kuća. Ko bre finansira, bre pederi, dalje to je istina, molim vas. Alo, molim vas, gospodine Vilimonoviću, zadnji put vas opominjem da ne upotrebljavate takve reči. Pa kako da kažem? Kaži mi drugče kako da kažem, ajde. Kako se to... Ajde, molim vas. Ja se samo nadam da gledoci koji ovo gledaju srpski dobro razumiju, pa će razumeti i vas. Pa ja se nadam da će da me razume. Da li je moguće da su pare...